как свеж хлеб, сачу направити тост? О, не! Одакле собай пожар появио? До дявола, све изгорело! Ко се то чуе? Вампири би требало да спаву дану! Овај плаће мртвог водиће из гроба! Како весело! О, неко плаће! Клон ће помоћи! Шта се десило? Да ли ти треба помоћ? Слепи миш! Da li ste zvali vampira? Ja hoću da jedem, a vreme je da organizujemo kulinarski izazov. Molim vas, napravite mi kolač. Pokušat ću. Biće urađeno. Yes! Ja prosto obožavam da kuvam. Došli ste na pravo mesto. Joj! Izvinite, gospodine vampir, samo nemojte da me jedete. Biću pažljivi, jer imam super cool gadget. Prvo treba sipati mleko, ne smem ništa da prospem. Mada, jako prospem, nema veze. Pogledajte, samo se muti. Cool. A sad ću dodati jaja. Pogledajte kako žongliram. Ups! Evo, već sam razbio jedno jaje. Sad ću imati kvrgu na glavi. Da li vam se svidelo? Hoćete još? Gledajte. Bam! To, dva jajeta su sasvim dovoljna. A sad ću napraviti testo. Treba mi mutilica. I gotovo! Wow, kako je lepljivo, kao ligavac. Cool! Jao! Kako smješno! Jau, izvinjavam se, gospodine! Dakle, ja da počnem. Ja biram sok od jagoda. Dobro je što svi vampiri imaju duge nokte. To mnogo pomažu izazovima. Napravit ću mafine sa jagodama. Testo je spremno. Sada preostaje samo da ga sipam u kalup. O, kakva lepa boja! Ekstra! Sada preostaje samo da sačekam da se testo ispeče u revni. O da, vampiri su najbolji. Hej, zombi, pogledaj, sad ću iščupati svoj prst. Op! Zezam se, već je na mestu. Vidi, ja isto tako mogu. A, kakav užas! Ne brini, ruka je na mestu. O, šta je sa njim? Samo se odmaram. O, zdravo, lepotice. Hoćeš da te počastim sa nečim? A, držiš dijetu. Pa dobro. O, kako mi se spava. O, šta je bilo? O, došla mi je ideja. Tačno. Lezi da spavaš kao mrtva draga. A da ti bude toplije, posuću te malo. To liči na zemlju, cool. Kakav užas! Taj vampir hrče kao nenormalan. Hej! Tačno! Ustaj! Šta se dešava? Do đavola! Potpuno sam zaboravio na testo. Nadam se da nije izgorelo. O, kakav miris! Sve u redu. Imaću savršen kolač. Samo ga treba preliti kremom. I naravno, nigde bez ukrasa. Kako vam se čini moj leteći miš? Tadam! Cool! Bravo, gospodine Dracula! Ti si genije, za razliku od zombija. Šta ja da radim? Znam, treba mi. Dobro, zombi, daj mi malo. Manchmelova! Gde si to uzeo? Eto, testo je spremno. Preostaje samo dodati kremu. Brzo ću to ja. Uzet ću crvenu i žutu. Zato što su to moje omiljene boje. Pošto svi prave kolače u svoj čas, ni ja neću biti izuzetak i napraviti mini klovna. Eto, leti ko Denis. Čekajte, a gde je treći kolač? Wow! To je baš moćno! Dakle, probat ću prvo ovog mini klovna. Baš je lep! Sviđa mi se! Svaka čast! O, drago mi je! O, šta je ovo? Čudno, izgleda je sivo! Užas! No! Ok. Šteta! Opa!
takav ogroman kolač. E, da li su krila ovog slepog miša takođe jestiva? O, jesu! To je prelepo! Ne mogu da verujem. Dakle, mislim da je pobedio vampir. To! Čestitam! O, uješću te! Zombi vidi! Ha, ujedam za nos! Vaš sledeći zadatak je sendvič. Tu, shvatio sam. A to je lako. Odličan izbor. Prvo mi treba tost. O, pa to je sjajno, ti si prava faca. A sad ću da dati više sira i šunke. Pogledajte, napravio sam kulu. Da bih je učinio lepšom, odseći ću koru i sipati majonez. O, da, lepota. Majonez curi kao sveža krv. Jao, skoro sam zaboravio na ljuti čips. To će biti cool. Jao, jao. To je to. Sada mogu ispohovati svoj sendvič. Odlično. Ostaje samo da ga ispržim u ulju. Ej, šta hoćeš? Ovo je za tebe. O, hvala. Ha, tako ti treba. Dobro, dobro, više neću. Počet ću da kuvam. Treba mi puno sira. Sad ću ga naredati. Pazite se, klovnima pravu vatru. Oj, oj, sveta nebesa, šta je ovo? A sad ću uzeti kalup i napraviti lepog leptira. A ovo se može pojesti. O, kakva zanimljiva stvar. Jau, vatra. O, klovne. Gori ti glava. A, u pomoć! Samo minut. Sad ću te ugasiti. Kakav užas. Moja lepa kosa je uništena. O, dobro ti stoji. Bravo, baš si nas zabavio. A moj tost je već gotov. Prijatno. Da. O, mislim ne. Čekajte, trenutak. Tu je negde bio hleb. Evo ga. O, a evo hrana za mačke. Obožavam je. Treba staviti što više. I još koru od banane. I malo moje pljuvačke. Sad je sve spremno. Let's go! Baš sam gladna. Jo, što to smrdi? Kakav užas! Sad ću povratiti! O, a ovo ću rado probati. Izgleda slatko. Wow, kako se rasteže sir! Ovo mora biti veoma ukusno. Super, bila sam u pravu. To! Da vidimo. O, kako je velik! Ova hrtkava kora je ekstra. Ali nešto nije u redu. Ne razumem šta. O, ne! Kako ljuto! O, ne! Zašto sedimo? Moramo nešto preduzeti. Ne mrdajte! Klovni ima pištolj. O, hvala ti. Ali sve sam spalila. I opet se nisam najela. Ti si kriv. Hej, imamo novi zadatak. Htjela bih pastu? Super! Obična pasta je dosadno. Mnogo je bolje koristiti crnu. Tako je. O, kako interesantno. Ma daj, ne budi dosadan. Imam žvaku. Jednostavno je sjajna. A bitno je naduvati je. Onda može se uraditi šta god želite. Neka bude kuće. Gotovo. Ovo je cool. Dosta. Da li te ovaj čik uvredio? Voda. Treba mi. Hvala, druže. Nema na čemu. Voda je već slana. Sad će zombi zagrijeti vodu. Samo ne smijem zaboraviti na špagete. Bravo, a šta je kod tebe? Treba će mi činija i paradaj sos da stavim u njega moju crnu kao smrt pastu. Onda ću dodati meso. To će biti ekstra.
Samo treba da ukrasim jelo paukovima. O, da. Hajde, dođite ovamo. Kalalala. Ajoj, a tu je čudovište. Marš odavde. Ej, smiri se. Smetaš mi da razmišljam. Ups, hoćeš bombonu? Samo me ostavi na miru. Dobro, kako kažeš. Sad ću od ovog napraviti jednu veliku žvaku. Zatim je razvaljati oklagijom kao testo. I iseći špagete. To će biti jako ukusno. Pogledajte kako lepo. A za sos ću uzeti Nutelu. O, to je genijalno. Svaka mi čast. A malo konfeta i sve spremno. Bravo za mene. O, šta to tako miriš ovde? A, požar, požar. A, znam šta da radim. Hvala. Sve u redu. Ostalo dodati bibera. Jao, prokletstvo. Ej, koliko još te čekam? Gladna sam. Prijatno. Jao, pauci. Plašim se. O ne, ovo neću da jedem. Na ovu roze pastu ću rado probati. Deluje veoma ukusno. Wow, pa to je žvaka! O, kako divno! Prijatno! Uj, jesu ovo sline? Odnatno! Izvinjavam se, nisam htela. Znam, pobedio je klon. Hvala puno! Ovo je za tebe, mala. Hvala svima koji gledaju naš kanal i lajkuju naše izazove. Dalje će biti još bolje. Ostanite sa nama!